Ебать. И поздрав всем, доброшли в новый эпизод Jungle Enthusiast Lab. Мы не делаем 112 эпизода, а на реду е ебена Талия, мой един от моих омнених героя. Херой, коме съм познат, брат, и искрено съм доминирал и в VR, и у Мастерс на ньой. Тако да, брачи, кои прате мене са испоред сене, знају колико я волим овој героя и колико пута съм стомпова на ньой. Ева, каже, сад си нашо да стигнеш, брате. Jebi ga, šta da se radi, ljudi, evo ga prošli game kako smo igrali, dobili smo Tommy Kenjaču, Tom Kent, opet Jungler, iskreno, šta da vam kažem, mislim da je zapravo legit za igru, naravno, ovo su Rune i Master iz Natalii, gledali ste me na streamu milion puta kako igram Talii, tako da hajde da uđemo u ovu epizodu i da pokažemo, braći, šta znamo da radimo Natalii, let's go, jo, full up je komp. Znate već kako radimo onaj naš petting, radimo buff to buff, odmah u top gank. Inače imamo dva brata, jedan je sa nama, jedan je protiv nas, oboje su, kako se zove, naši. Tako da, Jorik je naš i Zek kod njih. Red to blue, odmah bacamo gankići na top lane, mislim da Zek počinje red buff sigurno. Možemo, ako ne vidimo opportunity da gankujemo top, možemo da uradimo sljedeću stvar, a to je da... Odemo i da probamo navatamo Zeka u džungli, pošto imamo najvjerojatnije raditi red, pa goleme, pa raptor i na raptorima možemo da ga navatamo da probamo da ga ubijemo. Tako da to su dve stvari koje možemo da uradimo. A mi ćemo da imamo šta nas ispunjuje, šta da je veje. Imamo šta se dešava na top lane-u. Mislim da možemo da probamo da skinemo flash top lane-u. Deluje mi tako. Uzeo level 2. Vratio sam ga, a ne možemo da gubimo, ali dobit ćemo Dark Harvest. Tak, ja sam poprilično happy i srećan sa time, to je bio RR game, nastavljamo sad da farmu ili da gankujemo. Fast petting game, kako ja to volim da zovem, tu ću prođem jednom kroz mid. I da, ljudi, 112 epizoda, uskoro mi se završava odmor, tačnije vraćam se iz Egipte jako brzo. Iskreno kažem, poprilično sam tužan zbog toga. Ali šta da se radi. Evo sam, čekam još. I ja ću se flashovati ako budem morao, mislim da moram. A ne znaš što se ovaj bat... A ne, on se flashove. Ujebote, ja su ovo broken. Još sa Zekom. Dobro, ništa, nastavljamo, čistimo džunglicu. Biće zajebano s obzirom da imaju Zeka protiv nas, a mi smo full AP i Garena. Ne znam kako ćemo i sa čime da ih ubijamo. Ali, hopefully, dobit ćemo ovaj game, ali zaista ne bi volio da izgubim game na Talii. Bilo bi jako, jako tužno da izgubim game na Talii. Kod vas je sad petak, verovatno večer, ako je sve teklo kako treba, dok sam ja na moru. Ne znam da vas je smorilo malo, iskreno. Dva klipa svaki dan je onako poprilično heavy. Ali, brate, ako ovo izguramo, to će biti legit 60 klipova. Preko 5-6 streamova u mesec dana. Zaista ćemo ono, pokazati koliko se ja trudim, koliko se vi trudite i podržavate meni kanal. Jer ima braći koji su odgledali svaku jebenu epizodu. To je, brate, nevjerovatno, tako da, kreće fight. On pokušava mene da rokne. Okej, gdje je Yumi? Daj meni kill, daj meni kill. What? Sam ubilo. The fuck? Od čega sam ja umro, ljudi? Dobilo opet Q? Ne, nema ves. Ko vam mu jebe mater, bitno sam mu zabrija kilo, tako da let's fucking go, imamo 4 staka već na Dark Harvestu. Ovo bi trebalo da probamo da imamo što više stakova na Dark Harvestu, iskreno, to je bilo baš dojača. Okej, ako bi se Jorik počeo kretat, to bi bilo jako poželjno, s obzirom da znam da je Zek ovde, i ja su isto. Samo što sam ja pogođen od... ovog Fedra i dva broken killa zajedno. On imao flash, sad smo svi mrtvi. Da, inače, za ljudi koji nisu znali, ja mislim da je Zek odličan heroj proti Talije zapravo. Pogotovo kad imate nešto kao što ja sam in... ali brat igra protiv Annie. Annie je najuseless heroj, ja ne znam ko još igra Annie. Ali dobro, ljudi, napet game, iskreno. Naš bratić, Urb. Urb Fire Dog, uopšte nije loš. Molim vas, ljudi, danas. Znate koliko smo mi rani ovo trebali da uradimo? Thank you.
Okej, okay, ja sam prošao odlično. Ali ne vredi, ovo dvoje su zajedno previše OP. Okej, okay, odlično, sad je step od mene. Ali su nas pobili ko govna, ljudi, ja im ne radim damage veće. Zamislite kasnije kako im neću raditi damage. Malo je Mara, a to je ono što je najveći problem. Znači, kada imate ovoliko AP-a, kad imate ovoliko AP-a, Early Magic Resist vam dinaju toliko damage unutar tima. Jer da nismo imali toliko AP-a, mi bi lagano dobijali ove fightove, ali dobro. Ali su nas usrali, jebem ti život i damage i sve. I koliko su tanki, brate, znači to je najveći problem. Ja legit gubim game na Tali zato što imamo 4 AP heroja. I zato što smo napravili greško, ali oni imaju duplo boljeg midlanera. I brate, koliko zapravo Talija, to je i na main accountu ljudi, to vam pričam kad igram, je useless i to morate znati ako nemate dobar setup. Što igram, imamo odličan setup, 4 CC heroja, ali 4 AP heroja. I do nas mnogo košta ljudi u ovom gameu. Naravno, pravio sam ja grupe greške, ali dobro. Nemamo odustajanje, ali ne želim da izgubim na Tali. Tako da, idemo napravimo neke preve i hopefully možemo napravimo neki comeback s obzirom da ne želim da izgubim game. Da, palite like za brat ako niste dva sama rekao, Asaki jungle into the brzo. Stižem. Okej, okay, rešava ih. Juri, juri, juri. Ali to. Či Yumi? Yumi ih toliko hila da mi ne možemo da ih ubijemo. Vidio. Nestam, brat. Rekao sam, već sad ne možemo da ih ubijemo, zato što ovo ima ovo i ovo ima ovo. Znači, tužno, tužno. On će meni zovu tu da ubije. Koliko je ovo, brate, tužno! Znači, znao sam da ako samo ako markice padnemo behind, da će ovaj game da bude gotov. Ne znam, na svim herojima ljudi na kojima sam broken dobar, Talia, Hecarim, Kha'Zix, šta sam još unio, Qiyana, aj na Qiyani nisam toliko dobar, na ta tri heroja, brate, sam neverovatno dobar, ja legit gubim partije na njima, neverovatno. Znači, toliko nas neđe, bukvalno smo krst da na svim herojima na kojima trebam da stompujem gameove, ja, brate, gubim. I ne mogu ništa da uradim. Znači, ovaj game je bukvalno anti-Talia o... ovoliko. Vidite, vidimo. Damage nula. Okej, izin to je život, da nije umro bilo bi jako tu. Ajde. O ne, nadigravaju me ljudi na maks. I to imaju Garen, Yumi, najbroken stvar ikad. Jebani joke. Okej, to je jedan kill. Nekako smo ubili lika. Gledajte vi ovo, brate. Moje E kroz koje je prošao Q nije dovoljno uradilo da mi bi smite da ga one shotom. Useless as fuck. Biće bolje, zato što sam ljudi smislio šta ćemo da radimo. Ove, nakon što se dali sveći Jungle Ritu Ziz sa ovim akauntom i svidit će vam se, znači neću još da vam otkrivam dok se ne vratim iz Egipta, ali da, i da, jedna stvar da ne zaboravim, to vam pritom skoro svaku epizodu, imate giveaway na 100. epizodi, idite, odgledajte, ove, svidit će vam se epizoda svakako, ja mislim da je to jedna od najboljih epizoda koju sam snimio, ove, tako da,
i da učestvujete u giveaway-u. I ponadam, nadam se da će neko od vas da osvoji. Mislim, mora neko da osvoji. Ali da, spremit ću vam još jedan giveaway kad se završi Jungle Rate Uzi. Ne znam da je bacio ovo. Yumi Q mi uradilo koliko ne znam, 900. Holy fuck. Yumi LP. Daj mi taj demo drum. Ajde, ajde. Da vidimo koliko mu damage da radi. 400 po Q. Zanimljivo. Deset po smrt. Izgledno trebamo 10 puta dobro. Ne, nisam umra 10 put. Nema veze, ništa ljudi. Barem su 3 brata bili naše. Kale, Zek i Yasuo, tako da su braće barem dobile LP. Ako nekome moramo znamo LP, dali smo našoj braći. Tako da jebi ga, mnogo tužan game, mnogo mi je žao. Jorik je bio isto naš, on je odigrao okej. Syndra neću pričam, Rik je IQless as fuck. Tako da ljudi, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi, iako je bila kancera as fuck i mnogo sam tužan što sam izgubio. Ali dobro, šta je tu je. Evo ga schedule, weekly challenge san i dalje traje, tako da igrate AD san u džungli. Ja sam i dalje u Egiptu, ali uskoro se vraćam i iskreno tužan sam i sad, zato što će tada već biti kad se vraćam sa odmah. Ali ne vezi ljudi, to je to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj epizod, ako vam se svidelo, opalite like, subscribeujte se, opalite to zvono. I naravno, hvala puno patronima što podržavaju mene i JungleHZ, a mi se gledamo već i u sljedećoj epizodi. Peace. Looks like you're stuck between me and a hard place.